surprise, motherfucker. Fuck you! Damn, son. Fuck your daddy. I'm just here to fuck your mom. I veliki pozdrav ljudi, veoma sam oduševljen da vam sa ponosom predstavim mojih nekoliko knjiga. Smislio sam dosta priča, a već par knjiga mojih su u pregovoru sa mnogim izdavačkim kućama jer jel te, sada sam poznati youtuber, pa red je da se obogatim i želim da izdam par knjiga preko kojih ću kupiti dve kuće BMW i služavku iz Argentine, kako Bog zapoveda. Međutim, intervju sa nekim izdavačkim kućama nije baš prošao kako treba kada sam ih nazvao telefonom i ne znam zašto. Dobar dan, da li je to izdavačka kuća Papirni Vidžga? Da, izvolite. Moje ime je Stefan Obradović i ja sam youtuber sa kanala Magični video. Sigurno ste čuli za mene. Nemam pojma, nikad čuo, recite. E pa ja sam došao na ideju za nekoliko mojih knjiga koje sam već napisao, pa bih voleo da vam ih predstavim i da vi budete moj ponosni izdavač. Dobro, to nije problem. A o kakvim knjigama se radi? Pa, prva knjiga se zove Petar se puca pajdom. U toj knjizi radi se o metaforama, uglavnom. Pajdo je eliksir koji ljudi vide kao lošu stvar, međutim Petru je to izuzetno važno za opstanak. Te ima za cilj da proputuje kroz razna putovanja, gdje će sresti mnoge izazove sa kojima se mora boriti. To baš i nije dobra ideja, gospodine, koncept, niti naslov za omladinu. Je li imate još nešto? A, naravno. Druga moja knjiga se zove Družina Robina Muda. To je priča o veseloj družini osam ortaka iz Huda, tačnije iz šume. Radnja se dešava u modernom dobu i ta ekipa krade mini linije, telefone, leba i belu tehniku kako bi dala sirotinji. Glavni negativci su sprovodioci zakona te vođa njihove ekipe pada u mardelj i dešava se tu rasplet priče jer ga teraju da druga ekipa... Ne, gospodine, ni to baš nije dobra ideja. Dalje, pa čekaj, aha, imam knjigu koja se zove Snežana i sedam lerdija. U toj priči glavni protagonista je devojka koja beži sa gajbe od maćehe i dolazi u šumu. Tu sreće sedam lerdija na gajbi koji rade skupa neke šeme i ona počinje da radi za njih. Ali konkurencija dolazi i daje joj novu robu zbog koje pada u komu i... Gospodine, žao nam je, ali mislim da to nije baš dobra ideja za našu izdavačku kuću. Imate li još neku priču koja je manje o drogama? A, to, pa imam. Snežana i sedam gajbi piva. To je... Ne. Okej, čekaj da vidim. Imam priču Alisa u zemlji Huda. To je priča o devojci koja overava od lošeg dopa i odlazi u neku zemlju gdje mora da se izbori sa čudnim crnim bićima iz pakla sa izuzetno velikim palemaram. Dečko, ti treba da se lečiš. Halo?